Gledali ste Na muci se poznaju junaci. Ja sam doživeo bogovoljom tu jednu nelagodu. Amputirana mi je leva potkolenica i onda je tako, sad svaki je ulazak u džamiju svojevrsna borba, ali kaže borba pa berba. Jusuf Spahić o pokojnom patrijarhu Pavlu tokom ratnih godina. Kakav je vama patrijarh Pavle bio? Najlepše moguće, uvek je to bio ljudski odnos i gledali smo ga i kroz taj odnos posebno ono najteže vrijeme. I kroz taj odnos sa nama kao zajednicom muslimana Srbije, a i kroz taj odnos u tim teškim vremenima gde je trebalo raditi sve na približavanju kako bi se desilo sprečavanje. Kako je džamija postala katolička crkva? Ona je bila Domkirche, dakle glavna crkva, saborna, ali je oltar bio na ovome zidu, ovde, koji vidite da je ostao bez prozora. Zašto danas jedina beogradska džamija ne emituje ezan? Mislim da tu ima određenih problema sa tehnikom, jer ja sam ovde rođen. Eto, u toj tamo prostoriji, ako budemo imali prilike, to je tu mesto. I uvek se ezan čuo u komšiluku. Nikada nismo imali taj problem. Izlazim iz džamije, a po dogovoru me u autu čeka kolega Dejan Dragojević. Prije nekoliko godina primio je islam. Nekada bi vijest o pravoslavcu koji postaje musliman bila nezamisliva. Danas je samo još jedna priča ovog grada, jer Beograd ne postavlja granice. On ih briše. Čekam mog kolegu Galiba. Zdravo, druže. Boga mi. Kakav si mi, Galibe, si dobro? Selam alaikum. Alaikum selam. Evo, zatvorio sam deo kaputa. Kakva saobraćajna gužva. Boga mi. Dobro smo prošli, s obzirom da je u Beogradu. I s obzirom da se tramvajem neće vraćati do televizije. Da, teško da bi stigao. Trebalo biti 3 dana. Donosim ti puno pozdrava i selama iz džemata Bajrakli džamije. Aha. I od samog Efendije. Alaikum selam, hvala puno. Ja sam pošao tamo sa njima da pričam malo o dolazećem Ramazanu, ali to nije bila tema našeg razgovora nikako, ali evo bit će prilike sada da razgovaramo. Sad idemo u susret Ramazanu, boga mi, ja ne mogu da dočekam. Vidio sam na jednom izlogu do džamije knjiga Zašto smo primili islam. Pričali smo na tu temu, ali nisam te ni tada pitao zašto si primio islam. Jesam, nešto sam gledao na YouTube-u. Mi smo sad će još malo 2 godine kako smo snimali emisiju. Pa primio sam islam, ne znam, ja sam nekako uvek razmišljao šta je to smrt, kako funkcioniše smrt, uvek me nekako to zanimalo. Nigde nisam našao odgovore koje bi rekao, to je to. Jer u suštini svaki čovjek na osnovu sebe negde donosi zaključak da li je nešto relevantno ili ne, ideš po nekom svom nahođenju, tako sam išao prema svom. Kada sam prvi put pustio, mislim da je bio Husein Čajlaković, jer je on nekako pričao najlakše i nekako prilagođeno meni kao početniku. Počeo sam da slušam, onda sam pogledao Seada Islamovića, pa sam gledao Dževata Gološa i na kraju sam došao do Elvedina Pezića i Safeta Kuduzovića, koji su mi bili nekako onako da skroz namestim da moje znanje bude mnogo jače i utemeljitije. Tako da, kada sam istraživao šta je smrt, kako funkcioniše, šta se dešava sa čovjekom kad preseli, bilo mi je neverovatno. I bilo mi je onako čudno kad kao neko preseli, ti dalje postoješ, možeš da radiš za njega dobra dela, da uradiš trajnu na faku, da puno stvari ima koji su meni bili, ovo je neverovatno. I nešto onako osjetim u grudima, rekao, to je to. Moram da istražujem dalje, više, i onda sam krenuo da izučavam, pa sam onda ovako, nikad ne zavariti, idem ovako, napišem neki deo iz sure, na arapskom, pa podvučem, pa ponavljam, a onda sa strane sam imao šta znači džehen, šta je dženet. Joj, bila je borba, boga mi, ali je bilo lepo. I dan danas kad razmišljam tako, pošto sam ja prešao u islam za vreme Ramazana. Koliko već ima? Pokušao sam da računam, ima ili 4 ili 5 godina. Pa to je zavidan staž. Boga mi da, i onda sam tako
pokušao sam da računam po Ramazanu, međutim ja Ramazan toliko volim da mi nikad nije predstavljao problem i uvijek sam ga onako postio sa radošću i volim da postim i onda nisam imao kao da pamtim, pošto dosta njih ne može ni da posti, ne može bez hrane, ne može bez vode, teško, meni to nije bio problem, tako da živeo sam onako normalno i onda ne mogu da se sjetim tačno koja je ta prelazna godina bila, ali 4. ili 5. Da. Ti si onako organizovan, evo vidimo i kada su zastoji, ovdje imaš i te spijehe. Jeste, ima. I to 2. Da. I onda vjerovatno ide onako, zikriš dok je gužno, dok je crveno. Ili ako mi se neko u Beogradu ubaci bez žmigavca, pa kad se iznerviram daj da prozikrim brzinski. Da, sabor. Pre par dana, gledalci znaju da ima skoro 15-20 dana kako sam deo ekipe jedne velike televizije na kojoj se emituje i ova emisija, dio Hype-a, gdje s tobom dijelim redakciju i kancelariju. Da, i dobro došao. Hvala, bolje te našao još jednom ovako zvanično, ali tako si mi lijepo tokom pauze pričao o tome kakav je bio doživljaj obići Kabu, Medinu, poslanikovu džamiju, ali niko mi ljepše nije dočarao kako izgleda jedan iftar i juftar u Saudijskoj Arabiji. A ti si postao, pa ajde ponovimo. To ja sam pod utiskom i dalje toga. Ja kad god negdje pričam da je to neverovatno, to je milion ljudi u tom trenutku. I kad se začuje ezan i kad se kaže Allahu Ekber, ljudi u minut, dva traže svoje mesto i to sve staje. Kada dolazi iftar, kad svako ima svoj saf, imaju ljudi koji organizuju iftar. I oni te sad zovu, brother, come on, selam aleikum, dođi. Za iftar uvek bude skromno, bude grčki jogurt, neki začin, zavisi odakle su koji ljudi. Mi smo sedeli sa ljudima koji su iz Egipta, imali su neki svoj specifičan začin koji se meni svidao, eno imam ga kući, kupio sam kilu, majke mi moji, volim i dan danas stavim to. Hurma, lepinja, sok, voda i još nešto bude, zavisi i kako ko. Uglavnom bude skromno, nema to sada da je neko, pošto ljudi nisu neobično. I to je, toliko bude lepo, da to ne može da se objasni ljudima. Sedi nas u safu, jedan preko puta drugog sedimo, ima nas jedno 40-oro, 50-oro. Tu se prostre najlon, kada zauči mi svi sedimo, jedemo, u roku od 10 sekundi cijela džamija poslanikova ili u Meki ispred harema, sve bude čisto za namaz. To je neverovatna organizacija svih ljudi koji čiste. Mislim, pomogne svako ko tu sedi, ali imaju momci koji su zaduženi, morat ćemo sad u rikvec, koji čiste to. I to je neverovatno. Ja sam mislio da je to, ajde rekao, znaš, ušli su u šablon, ne verujem da je tako kad se ode u Meku, ipak Meka, tamo bude mnogo više ljudi. Tamo tek. I više ljudi i brže sklone. I ja sam rekao, ako Bog da ove godine, sad ovaj Ramazan, volio bi da odem opet i najviše mi se ide zbog Ramazana i zbog iftara. Reci mi 40 stepeni bude otprilike tamo, post, nema vode, doduše ima specijalna voda Zemzem. Kažu da žednog napoji, bolesnog ozdravi, a gladnog zasiti. Je li istina da Zemzem stvarno drži tokom cijelog dana, tako da postač vrlo rijetko osjeti žeć na tih plus 40 stepeni? Istina. Znači ja sam, toliko puta sam, pošto bude, isto je bio ovako neki period, u Srbiji je bilo hladno i kada sam prešao tamo, meni je glava bila izgorela, pošto sam bio obrio glavu posle prve umre. I kada smo obavili sve, ja obrio sam glavu, izgorela mi glava skroz. Bude toliko toplo, to se ništa ne osjeti, tu je milioni ljudi i niko nikog ne zakači, ne udari, niko nikom ne smeta, svi imaju svoje mesto. Kad se ide ulicom, toliko je vruće, pa iz onih bandera njihovih prska se hladna voda. I ja se sjećam, jednom vraćam se, neki čovjek hladi Zemzem onako od 5 litara, ja generalno u Srbiji jedino za čim žalim je što nema kod nas Zemzem voda. I nekako drugačije je tamo kada piješ direkt iz izvora i ja kupim onu Zemzem vodu, 5 litara hladna, ja sad čekam i kako je zaučilo ja ovako. Uzeo sam 2-3 gutljeja, ni žedan, ni gladan, ništa. I onda ideš akšam, namaz, posle ne znam koliko taman da se namestiš dok odeš odatle da uzmeš nešto da pojedeš drugo, nema, već kreće jacija se klanja poduže, noćni namaz i bukvalno ti si na vodi i
umereno ono što ostane hrane. Da kažemo gledalcima, Kaba je centralna tačka gde se okreću svi muslimani svijeta dok obavljaju namasti. Možete, poštovani gledalci, zamisliti kolika je to energija kada je toliko muslimana u jednoj sekundi usmjereno ka jednoj tački. Znači, to treba doživjeti, tu energiju treba i prihvatiti i lijepo usmjeriti, a ja sam čuo da je naš Deki imao priliku da bude prvi u tom redu, to se kaže saf, za klanjanje. Znači, otvara ti se sve. Ja kažem, maša. Ima više miliona ljudi, kako si nevjerovatno, ja kažem, alhamdulillah, rekao da ja od svih prvi put došao. Ja svaki put kada sam išao da tavafim, svaki put sam došao do kamena, poljubio i to pustim se. I kada je bilo da se klanja, ja prvo nisam znao kako se ostaje, da li tu mora nešto se zakaže ili ne, pošto da bi se, na primjer, obišao poslanikov, da bi se obišao mezar, mora da se zakaže da bi se ušao u taj deo. Ja sam mislio da to isto mora kod Kabe kad se klanja. Međutim, ne mora, samo treba stati na vreme. Ja sam klanjao u prvom safu gdje se svaki musliman okrene, ja sam tu bio prvi. Znači, odmah do Kabe. I to je bilo slučajno. Prvi put sam bio u drugom safu i onda sam gledao kako to funkcioniše. Imaju redari i ima glavni čovjek koji je za sve redare. Ti sad tu stojiš u hramima, nema nikog, ne znaš, sve su to neki stranci, svako se bori za sebe i pre nego što će zaučiti, kad krene ezan, u tom trenutku se svi hvatamo se za ruke i držimo se ovako jako. Bili su tu drugari moji iz Novog Pazara i mi smo se uhvatili, pre toga smo rekli, taj što je bio glavni za koordinaciju svega toga, koga mora da izbaci iz safa i ostalo se ne pravi gužvar, mora da ima red. Ja sam došao i rekao, ja sam prešao u islam, vratio sam se islamu, da li bi mogli nekako da stanem ja tu da klanjam, bilo bi mi drago. On kaže, izvini, ja ne mogu nikog ovdje da ističem, niti je neko privilegovan, bilo šta, moraš ti sam, ja mogu samo da pomognem ako bude tu čisto da on malo pogura. Mi smo se uhvatili tu, to je kao da te gura voz. Sad, koliko ljudi ide oko Kabe, svako hoće da stane. To je želja svakog muslimana da bude odmah tu u prvom safu. Ja sam se izborio, ja sam usred toga svaki namaz malte ne klanjao tu. I bilo mi je jako drago. Našao si foru. Našao sam foru, da. I skontao sam kako funkcioniš. To je i milost. Jeste, ja kažem, ja kada sam tražio prvi put idem u Saudijsku Arabiju, ja sam izašao iz realitija, hteo sam da idem da klanjam, ja imam problem da idem i dalje u džamiju. Ne zato što mene nešto koči ili ono ne da mi šeitan, nego jednostavno ne volim da budem neko ko će kada završi namaz da se sa mnom slikaju. Osjećam se loše i ne želim, došli smo svi tu da se molimo Bogu, da se molimo Allahu i ne želim da neko klanja i gleda krišom u mene i ja se osjećam loše, ne zato što ne radim ja ništa loše, ja svako odgovara za sebe. Ali nekako sam taj postupak i ja kažem, zaradio sam pare, u islamu sam toliko dugo, volim da postim, pa rekao ja bi trebao da idem u Saudijsku Arabiju. I ne mogu da se setim, bukvalno sam ušao na Instagram i ukucam i izađe mi za mjesec dana se ide, to je to ono, možda se bukvalno sad objavljen story za Saudijsku Arabiju. Ba, rekao to je to. I ja kad sam to uradio, meni su se kući svi čudili. Mislim, prvo smisle se zezam. Kad sam pokazao uplatnicu sa sve pečatom od pošte, videli su da nije šala. I nekako sve to poziv od Allaha i da odem na sveto mesto i ne može niko, mislim, ne može niko, nego koliko ima ljudi koji imaju para pa nisu otišli. Nekako svaki put kad dođeš do toga, nešto te zaplete. Ne može da se ode dok Allah ne pozove. Ne može, da, bez poziva. I tako isto mislim da je to sve bilo poziv da budem uvek u prvom safu i da nekako nađem najbolje mesto i za iftar i za klanjanje. Kad krećeš ove godine? Ove godine, ako Bog da, 19. 19. marta, da. Ima da se ide 3 dana pre Ramazana i da se dočeka Ramazan tamo i meni nekako zadnja trećina Ramazana mi je i želja mi je i volio bi da dočekam ove godine kišu u Saudijskoj Arabiji, eto. Kad bi to dočekao kod Kabe, šta bude, nek bude. Ja sam doživeo kišu u Saudijskoj Arabiji, to je zaista velika blagodatna, onako mnogo stepeni odjednom mlaka kiša, ali čuvaj se, ako bude kiša, toliko bude klizavo. Stvarno. Da ćeš shvatiti zbog čega se dobijaju gumene čarape u avionu. Aha, ja kad sam... Dakle, obavezno ih imaju. Da, morat ću, poneće odmah sada. Ja kad sam išao, ja otišao u tržni centar, kupio trenerke, dukseve, majice, šorceve, čarapa, papuča.
ja nisam znao kako se, gelebija ili gelebija. Ja nisam znao onako, pa tamo pola stvari mi nije trebalo, ništa malte nisam ni nosio. Samo ona nošnja što ima, je li to najbolje za tu, jer je to nevjerojatno koliko je toplo. Jednom sam obukao trenerku, preznojio sam se, ne mogu da dišem, jer je to, nije ni sparina, nego baš je neka jaka toplota. I uopšte ne odgovara. I ja se spremio, rekao, ove godine znam, kofer prazan, imam. Mislim da bi ljudima pojednačiti ono što kažu kad okačim sliku u haljina. Gelebija. Tako da ove godine znam kako ću. Ako Bog da, prazan kofer za poklone, za neke lepe stvari i milina. Sjetim nas se tamo. Hoću. Muhamed Efendija Jusuf Spahić malo prije mi je pričao da je imao priliku da klanja unutar Kabe. Ti si imao priliku da klanjaš ispred, ja ti želim da ove godine da se nekako napravi situacija da klanjaš baš Inšalah. Boga mi to bi bilo. Ja sam, kada sam bio prvi put, tek smo došli kod Kabe i išli su vojnici i neki ljudi su došli i otvarala se i Kaba. Joj, mene ubi sad, znati želja šta je unutra, znaš. A sve samo sebi ne daj, to ti šeitan svojima se gledaj pravo. Da, znaš, sad bi ja da viri, znaš, ko šta. Ali, i na primjer, šta je bilo interesantno. Kada smo išli oko Kabe, ja sad, pošto kada dolaze neke grupe iz drugih nekih zemalja, ima jedan koji govori, priča na arapskom. I sad, ajde ja ću malo s njima, i on, Boga mi to lepo, i ja s njim, on, Allahu ekber. I sad kako on go, ja sve za njim ponavljam. Ja našao se, jako je lepo i neverovatno je kako se čovjek napuni tom pozitivnom energijom koja ti treba. I to ne možeš nigde ovdje, ništa ti ne može, ja ne znam, to ono kada kažu, duša ti pati za nečim. To je bukvalno u Saudijskoj Arabiji, kad sam se vratio nazad, to je bilo neverovatno. Moj osjećaj prema ljudima, prema životu, prema samom sebi, prema hrani, prema iskušenjima, prema svemu lošem na šta čovjek sve naiđe, nekako nisam obraćao pažnju ni na šta, nisam bio nervozan, nisam bio ni agresivan u saobraćaju, nisam psovao, nekako uđeš u taj život koji ti treba. Pa to je, da, znao si ja stalno saburam ovdje, nema. Pre 2 godine, kada smo razgovarali, rekao si mi da nisi imao nikakvih problema, da je zemlja Srbija otvorena podjednako i za Srbi, i za muslimani, i za sve ostale konfesije. Evo, prošlo je 2 godine, pa jesi li za ovo vrijeme možda imao neki problemčić ili problem zbog, da kažemo, konvertovanja ili povratka? Ne. Nikad. To sam rekao tad i kažem sad, naravno uvijek ima komentara i ljudi se kod mene, pošto komentari su neverovatni, znači čovjek da se naježi, ono kao, pa je li moguće da ovako neko živi? Ali ja kažem uvijek, bliži mi je vernik nego nevernik, pa makar verovao u ne znam šta. A koji je najsmješniji komentar koji se čuo na svoj račun ili koji se... Najsmješniji komentar generalno gdje mi pišu, kaže, to njega finansiraju iz Saudijske Arabije. Ja kažem, pa da zato vozim Nissan Juke 2013. godište, pa da je tako vozio bi neku G klasu. Mislim, ljudi imaju predrasude da kada je neko musliman i kada je neko u islamu u Srbiji, da je to finansirano. I skoro sam ispratio, neka devojka je pokrivena i ispod sam pročitao komentar kao plaća se 300 evra je Saudijska Arabija plaća da nosi hidžab. Ja kažem, kako dođe uopšte taj neki čovjek do ideje da to negde... Ali prenose se lažne poruke od ljudi koji su nevernici. Prosto, kod mene, na primjer, devojka mi je kupila seđadu u Sarajevu za Ramazan, da imam da klanjam. I ja sam sad to snimio i napravio sam onako kratak snimak iz Sarajeva. Komentari, mislim, i hvale i bravo, svaka čast, pošto je moja devojka pravoslavne veroispovesti. I sad svaka čast, bravo, poštuje. A komentari drugi, kuku, majko, pa to ja kažem, kako? Znaš, i zato ja uvijek kažem, bliži mi je vernik nego nevernik. Pa koje god on da je vere, da je ne znam šta. Ja znam da sam ja miran, da ja kad padnem na seđdu, da mene neće niko dirati i niko mi neće ni pitati gluposti ni ništa. Možda samo da se informiše. A od nevernika možeš svašta da očekuješ. I to je najgora stvar. I onda kad kažu šta će ti ovo, šta će ti ono, meni se... Moja rođena sestra se krstila. I ja stvarno nemam nikakav problem, niti bi ja sad kao nešto, niti bi ja imao neke predrasude prema tome što je ona uradila. I meni je drago, zato što
opet kroz taj primjer može da se pokaže da možemo da funkcionišemo svi zajedno, da to nema veze, da ona i dalje moja sestra i da sam ja dalje njen brat i ona ima istu glavu koju imali, ja imam isto 2 noge, ruke. Isti je Bog na kraju krajeva. Da, mislim, sve su to termini, ja kažem na arapskom ne može da kaže on Bog. Da. Mislim, mora da kaže Allah zato što je to u prevodu Bog. Ali dobro, sa ljudima je najteže se izboriti i najteže ih je nekako namestiti. Deki, ova emisija se zove Ko sam ja kad ne gleda niko? Ko je Dejan kad ne gleda niko? Ku, majko, pa kud to? Znaš, ja nekad samo se pitam. Gledali smo reality. Pa bukvalno, ko sam ja? To je suvišno pitanje, znamo, vidjeli smo. Filozofsko pitanje, znaš ono. Ne, stvarno ja tako nekad razmišljam. Ko sam ja? Tako nekad... Znaš šta je najgore? U današnje vrijeme ne možeš ničemu da se posvetiš 100%, jer te nekako životni tempo navodi na sve neke druge stvari. Koliko god pokušavaš da se odmakneš od ovog stila ili trenda života, moraš da se vratiš kad tad, jer prosto sve ti zavisi od toga. Znaš, ja bih nekako najviše volio da ne nosim nikakvo delo, da imam onaj list, da sam negdje na nekom ostrvu lovim sa kopljem, niko te ništa ne pita. Pominješ ti list, bi volio da si u Dženetu izgleda. Ja bi volio. To je prvo bit na Medenu. Da, evo sad ću iskreno da ti kažem. Ja toliko kad me nešto sahvata, stvarno se plašim se života u smislu upoznat sam sa svim. I znam tačno gdje grešim, koliko grešim, koliko radim neke haram stvari koje ne bi trebao da radim i nekako, šta ću, tako funkcionišem. I volio bi da, ako Bog da mi se život namesti, da se povučem iz svega i da nekako napravim život kakav bi ja volio da živim. I život koji mislim da bi, ne da mislim, osjetim da bi meni najviše odgovarao, ali nekako ponese me sve ovo što ne treba i onda ajde, plivam u mutnom. I nekad tako kažem, joj, da sad znam da mogu da uđem u dženet, pa makar prvi stepen. Ne bi sekunde jedne žalio. Jer život više nema ni smisla i dosta stvari se izgubilo, ne postoji više ni princip, ni kodeks, ni neke vrednosti, meni nema ništa. I nekako kad tako razmišljam, gledam gdje ovaj svet ide i koliko je uopšte teško prihvatiti ovo danas ako hoćeš da budeš vernik. A sve ti se, šeitan ti je sve namestio da ti jel mrdneš prstom, već je tu, a čim dođeš malo do vere, evo ti ga, ja čim se posveti malo veri, evo ga truje, kljuca, osjetim. Ja tačno osjetim kad dolazim u tu fazu, kažem sreća moja, pa ja klanjam i uzimam abdest i nemam tu neku zadršku. I tako gasiš vatru. I tako gasim vatru, ali osjetim kad me čačne malo jače i onda nekad tako razmišljam, Bože, rekao, mislim, generalno nemam za šta da se borim, da mi je rekao, otići u dženet, ne razmišljaš više ni o čemu, jer što duže živim, to je ono kad kažu, što je duže neko živ, više se greši. Ono kaže, ostavio ga da živi, ima 100 i nešto godina, kako ovaj vik, kakav je bezobrazan, zao, ovakav, onakav, pa živi. Taj se nakupio greha, Boga pitaj koliko. Da. Ovakav odgovor još nisam dobio. Dakle, na pitanje, ko si kad ne gleda niko, odgovor je bio, ja sam jedan čovjek koji žudi za dženetom i tada. Jeste. Ja sam čovjek koji žudi za dženetom i ako Bog da se vidimo tamo, da sedimo i da uživamo. Nadam se i dok se ne parkiramo ispred televizije Hype, a kratko mi reći što si to pripremio tokom Ramazana od emisije ili šta pripremaš ili šta ćemo gledati. Znamo da su tvoje emisije jedne od najgledanijih u zemlji. Ja se trudim da mi emisije budu i jako gledane i da mi budu edukativne. Trudio sam se da nekako napravim ramazanski program i da mi nekako, pošto 4 emisije ćemo ići u toku marta za vreme Ramazana, trudio sam se nekako da mi budu sve, biće edukativne, nisam uspeo skroz da napravim sve kako treba, nekako ne bi voleo ni publiku moju skroz da... Ja sam pisao i, pošto je kod mene gostovao Efendija Karamujić, ja sam pisao i monasima, pisao sam pravoslavnim crkvama, slao sam mailove da dođe neko da mi gostuje ko je pravoslavac, bez ne da se ja raspravljam šta je istina, šta nije istina, nego da i ljudima koji su u hrišćanstvu, da im
se prikaže malo to lepše, da nauče nešto, da budu smireni, ali ja ispratim i komentare i ne želim samo da budem neko kao ko će da dovode ljudi iz islama, ispada da ja nešto sad propagiram i ne želim da to ima kontraefekat i onda želim da napravim nekako kao disbalans. Međutim, nema niko da dođe da gostuje. Ja stvarno nisam uopšte hteo debatu neku, ja ne želim nikom da pokvarim bilo šta, nego eto da publika koja je druge vere, da i oni nešto nauči, želim da bude edukativno, međutim, teško to ide, ali našao sam neke emisije koje će biti baš edukativne. Tako da će biti kulturan, halal, ramazanski program. I dok se ljudi oporavljaju od ove naše emisije, da mi iskoristimo vrijeme dok nije počeo Ramazan, da popijemo po jednu. Može. Bravo, brate, hvala. Kada svjetla utihnu i glasovi se stišaju, ostajemo sami sa sobom, bez maski, bez uloga, bez publike. Ko sam kad ne gleda niko? Možda je to pitanje veće od odgovora. Ne meri se onim što kažemo, već onim što jesmo u trenucima kada mislimo da smo sami. U narednoj epizodi jezivi spomenik, kula sazdana od skoro 1000 ljudskih lobanja, koje i zašto glave poginulih srpskih ratnika okovao kamenom.